Hvala, dobro mi došli. Hvala vas našli, pa evo, kako su, nekada da kažem, možda i očekivanja, da večeras mnogo ljudi, jedan, možda da kažemo, i veliki potez, veliko mesto, jel jeste veliki zaloga ili ste spremni na pokrenu posao? Pitanja, da, jesu te školi, ovo mi se zove, ali dobro, ovo je meni sada već postalo onako vrlo, da kažem, naučen sam. Nije mi teško da govorim na planu, treći ljudi kažu, pa ove, zato što bi bio dobar provod, nikada nismo imali neke scene da klepamo ljude po ušima i da udaramo da bi se odrati u sredu noć. Ovde smo da trajemo, kao i na svim lokacijama gde sam bila, jednostavno nedostajalo i meni, a i ljudima koji su postavljaka svakodnevno mi kažali. Evo tu smo, tako smo drugo lokacije, odlično bakterije, odlične. I drago mi je da sam zatekla dobru kuhinju, da će internacionalna kuhinja raditi. Naravno, svi ljudi ste mogli su zdravo, veselja, bakete i tako dalje. Ja sam došla kao šalim dobru da radi muziku i ono što je volim mogu da kažem uopšte naravno da sam. I jesu se dobro da nas baš dobro da je dobro. Ja kad sam shvatila da treba da budem dobro domaćin, svakom poslu budem. I ovo je moja druga kuća. I ja moram biti dobro domaćin i naravno sebi s ljudima da budem svako zadovoljno u djelu. Danas je vreme doći, potrošiti za jednu noć, koliko zaista treba i da se poštuje i da ljudi odu dade sa lijepim utiscima. Eto, to je moj cilj. Kako se to i uopšte i reši, je li to i prosto poštovanje nego prema vama koji ljudi? Da, i hvala svima, zaista i svi stvarima ljudi su dolazili, malo popiju, vesele se, sve to je, ali nikada nisu nešto napravili loše. E sad kad se iz kafane, pa tamo ne znam oko parkinga, to se dešavalo, ali ništa strašno zaista da sve ove godine, ja mislim da neće, jer kad pošto mi ja nije, ali ne, zaista, super. Nešto još nešto što dešava u vašem roku, pored ovog restorana, je to da kažemo da ste našli ljubav, to ste skoro rekli da vam je uzvraćena, pa smo ja te htjeli da vas pitamo. Pa ne bih mogla ja da se ovo uram, da nema emocije i da nema vetar u leđa. Zaista, ja sam drugo sa čovekom koji me poštuje, koji sve ne ceni. Ne opterećuje, ne cina me, ne gnjavi me, kao ni ja njega. Apsolutno slobodu imamo, što je on prezao za hiljadi i poverenje. I kad se nađemo, uživamo u našim trenucima i kraju, i taj bude kraj. Da li gospodin je ovde? Večeras ne u Moskvi, je na poslušnom obožavanju. Kad se vrati, naravno, ja nemam problem, niti on ima problem da se predstavi u javnosti, mada mu to nije što nije ni bitno, ali eto, ako se desi, poznat ćete i njega. Šta ljubav može da promeni u životu čoveka? Može da promeni ceo svet, a ne samo život jednog čoveka. Samo ljubav, iskreno. To je to. Imamo više vrste ljubavi. Mene, naravno, i moji sinovi, što su dobri, što su ljudine, što su pošteni, iskreni u životu, rade svoje posle, završi fakultete. Jednostavno, funkcionišemo kao jedna normalna porodica i svako se na svoj način bori. To je ono što je pravstvo. Da li gledate vi zadrugu sada? Gledam ponekad, prosto zanima me. To je, ja kad sam bila učesnik, ja sam to shvatala, kako god narod mene video, osuđivao, nije me voleo, podržavao, nego to je jedan psihološki eksperiment, to i jeste. Ja sad to posmatram sa te tačke, studiram druge, psihologiju, sam ono već naučila i kako se ponašaju, pa mi smo čuli. Ko zna da čitim među redova, tamo može biti mnogo da naučim, zato i gledam. Da, mi smo videli od vas danas da ste pre dobar čovek. Hvala. U pitanju da kako vidite situaciju što se dešava tamo? Ša je rekao da je se vratio, pošto vi nemate drapu na jeziku, ša je rekao da se vratio da, u zadrugu da bi vratio ženu, a sada vidimo da je se zaljubio opet. A ta žena isto ima dečka neki van i tako da. Kako vi vidite tu situaciju? Rekom, on ima karijeru, neka je realitiju, ništa to njemu ne bi smetalo, naproti, dobio bi nadležnosti, ali on srlja, on svake godine pravi iste probleme, mislim da mu to zaista bespotrebno šteta, on je probio i uspešan. Pogubio se štamanja sa možda, ne znam,
pravo da radi, mislim da mu to ne pakuje, mislim da mu to ne treba od ove priče, nema ništa, tako da samo se planiraju, verujem. Maniris, ona je lepa devojka, zašto je treba to? On dobro komentator, pa zašto to ne radi? Pa dobro, ne bomo pravo. Rekli ste se vi nekada na ponovu odlučili, ako bi recimo došao u vlasti sa dvojem ili nekog novog realitija? I da li se možda kajete zbog pređašnjih kuća? Nikad nisam kuća. Ja to volim, ja imam sradu sa tom kućom jako dugo, u svakom smislu reći, pamtim nešto. To je vreme kada moje kolege i ja nismo imali gde da reklamiramo nove pesme, osim na Pinku koji je jedini imao zade emisije gde mi kada snimimo možemo da reklamiramo svoje pesme nove. Tako da ja to pamtim, doprinuli su dosta i u mojoj karijeri pevačkoj, pa u gostiteljskoj, gde god je bilo, ispratili su me. Ja bih u Košljevku, uvek sam rekla da se mi dužna i da želim da isto da je možda kad god ne prezovem. Hvala im i sada što me razumeju, da sam se malo zasitila i da jednostavno više volim kapanu, tako da su me razumeli. Da, imam dva pitanja za vas. Vi ste od uvek optuženi da radite za produkciju. Da li vi zaista ste radili za produkciju kad ste bili učesnik u Zadruzi? Drugo pitanje je, vi ste imali previše konflikata sa ljudima tamo, da li oni su ovde dobrodošli kod vas u restoran? Pa kao prvo svi radimo za produkciju jer smo u tom formatu, mislim, to je tako glupa konstatacija, ne znam ko... Pa tako narod piše, vi, Mićo i tako dalje, da radite za produkciju na način što vi napravite neku priču, idete tamo, pričate nešto drugo, učesnici, pa tu pričate nešto jedno i onda vi kao dobijate neki zadatak. Mićo i ja smo najduže tu, Mićo i ja smo stalno u svađi, nama se stalno mišljenja razlikuju, što je logično i što je po meni okej. Ja samo nisam za to da se mi mnogo vređamo, vređali smo se, što se mene tiče, nikada više. Znači, podvlačim, svi radimo za produkciju. Dok smo u tom formatu, tačka, kraj, ovo drugačije mislim njegov problem, od mene nikada nije to nije traženo ništa. Ja potpišem ugovor, to traje 5 minuta, uđem, izađem, novac na vreme uplaćen ili u reklamne svrhe i tu je kraj. Stvarno, ja ne znam. Ali dobro, pričaju svašta pravi to, ne pravo nek misla, ali to nema veze s nozom. A drugo pitanje? Šta si rekao? Vi ste imali puno konflikata tamo, da li svi su dobrodošli ovde bez problema? Tipa Ivan Marinković i nadalje. Pa mi smo svi na farmi svađali, pa se svi vidimo i na panama. Zašto? To je reality, to je život, naravno, i tamo je život. Ali služim ljudima ovde, možemo sad da radimo šta god hoćemo da se poštujemo, tamo je to nemoguće, nemoguće. Tako da ovo je što sve tiče, ja sam svima zaboravila sve i oprostila. Zajedno, nekde se stiče utisak, ljudi vas više sad doživljavaju kao bivšu realitu, kažem, zvijeru, učestnicu, nekde su uvijek kanceri u svijetu. Da li vi negde ste stekli tako kako se mi dajte na svijetu? Mislim da mi, da, ima tu logike pomoći. To automatski se više i demantuje. Ja cijelo leto sam radila, mislim, na pauze u opštepu i tako da, hvala Bogu, i to sam odradila. Ja mogu sve, jednostavno, radim, borim se i kad treba pevaču i kapanu, ako treba opet u reality, jednostavno može mi se. Dašla sam. Šta je to što vas umara, da kažemo, i dalje da pevate i da ne ostajete? I koji je, da kažemo, nekde glavni razlog što vas naravno niko voli? Ja sam tako što je mnogo lančuna žena iz rada da naravno da se mađa oko i koda, on za njom ne mogu svi da me vole ni da vas vole. Pa čak i vaše okruženje, kamo li javna ličnost i moje kolege i ostalo, ali ne bih to tako. Pa sve vi se vidi koji mi vodi, da li to smo pare, da li to si ali ti, ili ti svoje pesme koje si da vas slušaju. I zato moram, stvarno, imamo ne stižem, ali s tim i čim i ja od ove pesme, jer to su te publike koje mene sve ove godine prati, juče snimak Šerifa Koljevića, jednog od njegovih zastupa, čovjek je pljunula na novčanicu i htjela je da mu zalazi na čelo, što je njega iznerviralo i odbio je te pare. Ne, bilo je ste vi nekada doživjeli takve situacije i šta je ono, na koji način odbijate da vam nekako da nošnicu? Pa nađem način da malo promenim za simpatiju, da ga ne dođe do problema.